Bila sam Titova pionirka sa zvijezdama u tamnim očima. Vjerovala da nikad neće biti rata i da su najveći frajeri Tito i moj tata. Hej, vi cure prije ratne pionirskog roda, nema više rock'n'rolla, politika je moda. Ideali brzo venu kao poljsko cvijeće, ali naša mladost nikada, nikada uvenuti neće. Pioniri maleni, mi smo vojska prava. Svakog dana rastemo ko zelena trava. Smrt fašizmu, a sloboda narodu. I mene će moja mati pionirom zvati. Druže Tito, grešio si, mi te sad kunemo. Uvek neko uzme vrhnje kad se raspadnemo. Volio si lijepe žene, bile su ti muza, ali si onda svi malen. Šta je, dečki, prijeterani? Prije ratni, igrate se tate. Skinuli ste maramice ili maramice? Maramice za ovo govorno područje. Tako je, maramice. Svezali kravate, ali vrijeme brzo leti, vrijeme sjene mrvi. Začas bude zadnji, onaj koji je bio prvi. Sira, putra, vrhnja, mlijeka, jajca, jajca. I krumpira. Sira, putra, vrhnja, mlijeka, jajca i krumpira. Sve tu ide u Beli Zagreb grad. Koji je se dovodio tekst? Maršalat. Junačkog sina nas neće, pa kao smjez. Ko drug čije laže, taj kleveće i laže, laži, laži, ve. Lažem sebe da mogu bez tebe. Lažem ljude i sve oko sebe. Lažem majku da bez pišta spava. Nije tebi baš dodaš nešto. Prilog. Koji prilog, Žero? Nemamo ni goste, a ne priloge. Nemamo ni goste. Goste nisu stigli. Nisu. Dragi gledoci, i večeras obećavamo spektakl, puno iznenađenja za goste. Vi znate da mi u svakoj emisiji goste zovemo reda radi, jer nama gosti nisu ni potrebni, ali ajde da ispoštujemo i taj deo. Imamo damu i gospodina, pa da najavimo damu. Dama. Prilog. Dama Herc. Da. Uvek je težila ka tome da bude drugačija. Još u obdaništu je pokazivala svoj talenat za vajarstvo. Njena baka je bila Valentina Terješkova, inače prva žena kosmonaut. Sa nepunih 11 godina snimila je CD sa dečijim pesmama, među kojima su najveći hitovi Ne volim barbike, kao i pesma Medvedići šareni. 2005. godine, u trenutku kada je bila najbogatija žena na Balkanu, rešila je da ostavi lagodan život i otputovala u mesto Kivumu u Ruandi kako bi gradila škole. 2011. odlučila je da živi u Libiji, gde je iste godine prikazala rimske iskopine zaplenjene od Gadafijevih snaga. Danas živi mirnim i povučenim životom, dostojnim jedne heroine, na obroncima planine Radan. Jelena Jovičić. Mislim da je sve jasno, da nema potrebe. Sve rečeno. Počestvovani. Jelena, dobro nam došla. Ovakvu gošću imati u studiju, pa to se zove Uspeo sam u životu. Hvala, bolje vas našla. Šta da vam kažem? Ništa niste pogrešili, sve je tačno. E tako. Naročito ovo za Radan planinu, odakle je moja majka. Da, eto, ja sam zaista bio iznenađen bogatom tvojom biografijom. Uspjeli smo ovako u jedan minut sve da stane. Znam da je teško bilo i da ste čak i neke veoma zanimljive momente iz mog života morali da odsečete, ali eto, eto ko nam dade termin da pričamo malo o tome. Tako je, inače bi trajao 15 minuta. A sada da predstavimo gospodina koji se bukvalno prepolovio od poslednjeg momenta kada sam ga video. Ja ga nisam ni prepoznao. Prosto zrači i sija jedan jedinstveni, neponovljivi gospodin. On je uporan, hrabar i siguran u sebe.
Početkom 80-ih bio je plivač u Antarktiku. Obim njegovog posla bio je testiranje ljudske izdržljivosti na temperaturama vode koju obični smrtnici ne mogu izdržati. Nekoliko godina kasnije postao je dizajner odeće za pse. Tri sam imao sa dva, pa pazi. A krajem 90-ih je dobio i značajno priznanje u vidu nagrade Zlatna šapa. Pa genijalno. Danas je u penziji, ali nije ništa manje aktivan. Naprotiv, nedavno je otvorio školu zdravog života, o kojoj ćemo više govoriti u toku same emisije. Žarko Jokanović. A to. Sve čestitke za Zlatnu šapu. Hvala. Počestvovano. Sam jedan amandman škola debelog života. Prepolovio, da. Prepolovio. Škola mršavog života. Da, da, ali sam se prepolovio i sad mi je lakše. Hvala te meni. Meni suze pošle, odmah da vam kažem, šminka mi se radi. Evo prvo pitanje. S obzirom da je moja baka Ljubica, nažalost pokojna, od Jokanovića. Jesi ti Jokanović ili Jokanović? Ja sam užički Jokanović, a ima ih razne. Aha, znači ti si Jokanović. Ja sam erski Jokanović. A, dobro, dobro. A ti si ona razni. Jer toliko... Jer toliko toga smo zaista pogodili, nemoj sad baš... Znači ja ti dođem ko baka. Mudro zboriš. Žarko, izašla je nova knjiga i Zorana će biti zadužena za ovaj deo. Ja ću se potruditi da malo čeprkam po tvom privatnom životu. Ja moram da kažem da je Milica Miloša takođe trebala da bude večeras sa nama, ali je sprečena naravno zbog svojih obaveza, ali ću se ja potruditi da ona makar u priči bude ovdje zajedno. Sazna nešto o meni. Ili ti o njoj. Ili ja o njoj. Rubrika ono što je Milica želela da sazna o Žarku. Mi ćemo je to omogućiti. Pa, hoćeš ti prvo ozbiljno pitanje? Ne, da krenemo od Žarka. Žarko, ono što mene zanima kao muškarca, da sam muškarac koliko god to nekako znači. Koliko god to čudno zvučalo. Izjavio si za sebe da si jedan apsolutni trut. Trut. A Milica je zadužena za sve, ja ponekad prošetam psa. I sad mi ti reci, s obzirom da te ona uvek hvali u svim intervjuima, kako je jedan trut uspeo da osvoji jednu takvu ženu? Pčelicu Maju. Pčelicu Maju. Da, ja ju ponekad kažem da me ono prodrma da vidi da se nisam šlogirao. Ja sam ono, konzerviram se, sedim, uglavnom je tu laptop, ležem, pišem, kucam, Milice daj vode, Milice daj hranu. Ona mene uredno opslužuje 24 sata dnevno, ona je jedna savršena žena. To se ne rađa više. Ja jesam trut, ne dozvoljavam joj da nosi ništa ono što bi se reklo teško da radi fizički. Čak i kad sam na štakama, vrlo često ono nogu polomim, iščašim zglob i ostalo. Imam štake Jelenine mame koje su mi tu za ne daj Bože uvek. I ja sam taj koji čak i kad sam na štakama, ja naređam sve kese, nemamo lift na četvrtom spratu, ja to nosim onako na štakama kese. Mislim, zbog toga sam ovako malo jači, ali stvarno ništa ne radim i moja žena je apsolutno savršena žena, ali se trudim zato da u svim drugim situacijama ona zaista bude moj centar sveta. Pa ne, ali to se definitivno... osjeća i vidi. Eto, neki dan sam je pravio žensku žurku, bio sam odlična domaćica, imao sam kersenju, imamo i svedoka. Nenado je bio rođendan, je li tako? Da, jeste. Evo malo sa zakašnjenjem, čestitamo puno letstvo, Milici. Ali tako, sve u svemu savršena ona, ja trut. Eto kako može da uspe jedan brak gde imate jednog truta, da ne kažem trutinu. Pa čekaj, onda da truta. Ne, on voli uvijek nekako zamak da da sve. Da, da, da. Treba nam neka naslovna strana jer mi smo još u povoju. Mi smo u povoju i uvijek nam treba tako taj neki naslov. Trutin bio u emisiji, trutina. Voditelj je rekao Žarku, trutina. Trutino, da, i to je već naslov. Jokanović priznao da jest. Žarko je, piši, to je dobar naslov, to je dobar naslov. Pre nego što budeš pitao, evo vidiš sve, pa vidiš ti tako. Idemo u život i priča dok se ja. Pre nego što postavimo lepo i Jeleni pitanje, kako on to izvodi sofisticirano. Pirueta. Ti si definitivno preteča reality show-ova. S obzirom da sam imala to zadovoljstvo da gledam predstavu Zgazi me, smejala sam se koliko traje predstava zajedno sa prijateljima s kojima sam bila. I možda čak i vidimo, možda nam omogućiš, jel? Paralelnom fotomontažom da vidimo i neki insert. Preteča realitija. Ti si bila i akter predstave, ti si učestvovala u predstavi. Tvoj glas igra u predstavi. Znači, bilo je četvoro glumaca, znači...
koji su igrali u predstavi i bila su tri glasa koja su se čula, to je bio glas Zorane Pavić, Laneta Gutovića i Seke Sakić. Jo, tako mi je brzo prošao glas, znaš, bila sam ponosna što sam deo predstave, pa rekao, moram da gledam. Ali smo igrali često predstavu pa se ponavljalo, tako da. Jeste to bila priča koja tad nisu postojali reality show i mi smo napravili neku potpuno ludu priču o venčanju 100 parova ispred Savezne skupštine i nagradi koju organizuje predsednik države koji doko ne zna šta da radi, svaka slučajnost je slučajna tako naravno, tako da on ono obećava, oni se venčavaju i godinu dana se takmiče, zapravo na kraju, kad prođe godinu dana, bira se najzaljubljeniji par koji polaže test na detektoru laži. Pritom ih prate kamere, policija svakog dana, sva što se njima dešava, svi se raspadnu na kraju, ponovo sledeće godine novo takmičenje, ponovo nagrade primamljive, ono dve tone kafe u zrnu, Mercedes A klase, stan Karibi i tako. I jeste, tad apsolutno nisu postojali reality show-u. Da, ali stvarno dosta smeka. Prizvali smo ih daleko. Da, da. Kad je to bilo? Pa 2003. tako nešto. Da, kad smo imali Žare i ja 31 godinu. A ja se nisam rodio. On se nije rodio. Jelena 12, ti se Jelena 2, ti se nisi rodio, a mi po 20. Po 20, da. U stvari tek punoletni, onako sveže. Da, da. I od tada su godine krenule 3 za 1 da mi se računaju. Pa da, ide. E, srećni su ovi što su rođeni 29. februara. Bog divno. Divno, e da. Da, kao Zinka ona je rođena. Jelena? Jelena? Hoćeš ti Jelena ili ja? Da, da, da prebrine ona od mene, sa tobom će lako, je li tako? Je rekao, vidite, sa mnom možete da radite šta god vam padne na pamet, ali Jelena je jedna fina dama, tako da ću ja napraviti jedan uvod za moje pitanje. Glumu je diplomirala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, je li tako, u klasi profesora Vladimira Jeftovića 2002. godine, je li to tačno? Tačno, odlično si. Odgovor je tačan. Imaš nagradu za najbolju mladu glumicu na Danima komedije u Jagodini 2003. godine, je li to tačno? Tačno. Dobro. Godišnja nagrada pozorišta na Terazijama 2011. godine, je li to tačno? Da, tačno. I takođe dobitnica nagrade grada Beograda za pozorišno stvaralaštvo za 2014. godinu. Tačno. Eto, ja sam sve ovo pomenuo sada što realno naše gledaoce ne zanima. Tako da, i that's the truth. Ovo da to opusti sad, i ti je Bogu pomoći. Istina najviše boli. Tako da, sad da ti postaju ključno zapravo biti. Kakva buda. A sad zašto se ono stvari došli? Reci mi, sa jedne strane imamo glamur, doterana si u predstavama, ljudi ti doživljavaju na jedan vrlo poseban način, to je sad. I to će da predstavimo. I to su isto sad komplimenti. E sad mi reci, sa druge strane imamo jednu realnost, da svi odlično znamo kako negde žive glumci u ovoj državi. Da li ti se dešavalo nekad da nemaš... Ne, ja mislim da ne znam. Da ne znamo, evo sad ćemo da saznamo. Ne možemo ni da pretpostavimo. Da li ti se nekad desilo da recimo nemaš novca, da nemaš novca da platiš neki račun ili da ti u tom trenutku teško? Pa, ima to ovde neki detektor laži. Ovo, šalim se. Naravno. Kao svakom poštenom Srbinu. Da, ovo je pravilo. Je li utiče to na samopouzdanje? Ne, to nema nikakve veze sa samopouzdanjem. Prosto, šta više, uglavnom ljudi koji su meni negde na mestu, zafali im koja kinta, kako bi se reklo. Makar jedno mesečno da plate nešto. Zato što ja nemam novca, pa čisto malo da dobijem na samopouzdanje. Tako da, ja tako i dobijem samopouzdanje kad vidim sve kome sve fali novac za račun, ja i dobijem samopouzdanje. To su sve neki fini. Ti će Zorana više na tu temu. Neki pisci, reditelji, umetnici, pošteni, stomatolozi, učiteljice i tako. Mi često kažemo ovako, jednom je postavio Jelica Sretenovića, baš u pretprošloj emisiji Nenad, pitanje da li je nekad propuštaju ono kao preko reda, kao poznatu i omiljenu glumicu, da plati račun. Pa meni ne moraju da prepuštaju, jer nemam da platim račune, tako da nemam potrebe i idem u poštu, recimo. Zorana, pre nego što se fokusiraš na ovu knjigu koju ćemo reklamirati sad ovde, ali ćemo naravno iseći u montaži, da pogledamo jedan prilog koji smo takođe pripremili za našeg prepolovnog Jokanovića. Što bi rekao Dobrica Ćosić, strepnja mi je dublja nego nada. U čoveč, ovde imamo i citate jake. Tako je, pa da. I to ćemo iseći u montaži. Sve je edukativno. Kiko, samo sam nešto hteo da te pitam. Pitaj. Jel sav ovaj lebac tvoj? Moj, pa šta? Pa zašto ga ne jedeš, Čiko?
Jo, oca ti, balavo tvog. Žare, definitivno legendarna scena. Pre 41 godinu snimljena, pre nego što sam pošao u prvi osnovni, ja sam prvo snimio film pa sam pošao u osnovnu školu. Koje to godine bilo? 70, ja sam krenuo da snimam Užičku republiku 7. januara 74. godine. Znači, nijedna scena nije postojala. Ja još nisam postojala. Nisi postojala, naravno. Nijedna scena nije bila napisana u prvobitnom scenariju, ali ja sam došao kao običan statista, ja sam se njima svideo i onda su napisali jednu scenu, pa drugu, pa treću, ima 12 scena u filmu i eto, tako se prosto desilo. Da. Ali kad vidim kakav sam i kakav sam sad, nikad deci ne bi dao si da porastu. ja obožavam te, da. E, nek si rekao. Ništa se nije promenilo. Ništa se nije promenilo. Možda nemaš onu kapicu partizansku. Da. Ne, nisam to. Ja Petar Prličko, ja sam ovaj mali. Čekaj, Zemana nije imao kapicu, sad me zvonio. Jesi, imao je. Nisam ja ni gledao, ti čuješ s kim ja se rađujem. Iskren čovjek. Ne, vidi, moram da napravim onako samo kritičnu šalu na naš račun. S obzirom da smo imali to zadovoljstvo da budemo u Merkuru 3 dana, zajedno sa Dejanom Milićevićem, da li ti veruješ ova dva ludaka šta su prvo rekli, od svih onih tretmana koje onaj divni centar nudi, mi smo otišli u solarij, jer tako, mi nismo izrazili. Da, rekli smo šta god hoćete, estetske operacije, masaže, solarij. Da, pa dobro, to je sasvim ok. Pa, ali vidi kako smo preplanuli. Da, to je odlično. Da, to je definitivno. Odlično. Crno pa trajno je, trajno je. Trajno je, trajno, odlično. Da. Pa da, to je taj trajni solarij. Da. Te godine si solarišeš i to je to. S godinama kad pocrniš ne prestaje. Mudro zbudiš. Evo imamo drugi citat, Jelena, čuješ? Moj. Znaš šta želim da te pitam? S obzirom da si, sve smo nagrade nabrali, ovo što sečemo u montaži. Ali nismo. Jel nismo sve? Ajde, molim te, pohvali se. Neću da se hvalim. Molim. Ajde. Znaš kako? Zato što je mnogo lepo, posle ćemo te pitati nešto drugo, naravno. Ne, šalim se, nabrali ste sve nagrade. Ima još jedna godišnja nagrada posvećena Terazijama i zlatna značka. Zlatnu značku ima Jelena. Vidiš ti to. A mi se foliramo, mi imamo one srebrne. Jako je lep. To je nešto kao udarnik u pozorištu. Kako je definisana nagrada? Kao zlatna značka. Ne slušaj njega. Zove se zlatna značka, inače je to nagrada Kulturne prosvetne zajednice i Ministarstva spoljnih poslova, tako da i to je učestvo i dijaspora i naša zemlja. Pa božanstvo. Dodali, tako da je bilo, ovo je bilo jubilarno, mislim, 40. godina dodela i dobili su mnogi veliki umetnici koji su mnogo i veći umetnici nego što sam ja. Naši veoma, veoma važni ljudi koji rade i u inostranstvu i tamo žive i naši ljudi koji žive ovdje. Pa dobro, sigurno si ponosna. Mi ti čestitamo od srca. Yes. Dobio je i ove godine Žarko Laušević također. A, divno, ovo nisam to znala. Dok ne dobimo i mi. Ali ja, dobijemo i ovo. Uvek dobije neki drugi Žarko, ja ne znam. Pucajte, ja i dalje te znam. Sad ću ti da šetam. Da, uvek dobije neki drugi Žarko. Mislim, ja sam neka udarnička i ostale, ja to imam. Ja ti je slutim sad. Znaš, ima onaj vic, nasluti li ga sluto, slutavi. Da. Ja ću ti naslutiti. S obzirom da smo imali prilike da te vidimo i kao voditelja. Igraš, pevaš, glumiš. Najiskrenija, ovako da kažeš. Šta u stvari od svega toga najviše volim da radiš? Pa da pevam. Da pevaš, stvarno? Da. A lepo je kad glumica kaže da najviše voli da peva. Da. Ona je božanstvena. Nešto ona moja kuma. Nešto smo mi kumovi. Mada kuma nije dugme. Ovako, ja sam se, imam dva braka, ali kumove nisam menjala. Tako da... Ja, čoveče, svi si imaš dva braka. A iste kumove. Iste kumove, da. Ne, nama to dosadno. Ja, zamislim kakvi su oni kad nisu dosadni i nisu. Da, ali Jelena je magična. Menja muža, ali kumove ne. Znate, kad Jelena stane na scenu, a oko nje ima 100 drugih ljudi, vi vidite samo nju. I ona je u Mama Mia, apsolutno božanstvena. Cela sala je plakala na jedan song, znači perfektna je u celoj predstavi, ali jedan song je bio takav da je cela sala bukvalno plakala. I stvarno ono, ja... Često idem u pozorište, ali nikad nisam video... Ovako nešto nikad u životu grozno izgleda, ali on muke pa. To je spektakularno, ona ovo karikira. To je spektakularno, pola sata je na kraju predstave treba aplauz, cela sala je stajala i aplaudirala. Ja sam stvarno ponosan što je moja kuma. Nek si rekao, ja se izvinjam. Zamislite, u Srbiji postoje kumovi koji govore i koji su ono prijatelji. Stvarno, zapeležite ovo, nikad vam se više neće ponoviti. Vidi, i to ti je kuma sa zlatnom značkom. Kum nije značka. Kum nije značka. Kum je dugme. Nije ni dugme, nešto je. I konačno da predstavim u njegovu. Ti ćeš da budeš moj prijatelj. Da, možda. Žarko, kaže mi je Zorani konačno da predstavim u knjigu, kaže ona, pa zdar ima potrebno.
Ne, knjiga sama sebe. Realno, pre knjige. Imala sam to zadovoljstvo s tobom da sarađujem i radili smo jedan kviz u Domu sindikata. Imala tu privilegiju da vodim taj program sa legendarnim Mićem Orlovićem. I moram ovako sa gledaocima i vama da podelim samo moment kada nam ti kažeš u jednom momentu i meni i Mići kažeš samo molim vas, na ekranu treba da se pojave ti neki rezultati, ali vi tu, pošto to sad tehnički traje, malo zabavljajte publiku, nešto pričajte. I ovako ide priča, ja to neću zaboraviti dok sam živa. Evo samo što nismo videli rezultate. Mićo, šta reći? A Mića na to kaže ništa. Znači, ja mislim, malo mi je pomogao, međutim, publika se smeje 10 minuta, šta reći, on kaže. I popuni smo mi vreme. Ništa. Tako da divno je bilo sarađivati s tobom, ja volim tvoju energiju, tvoju pozitivnost. I to je uvek, znači ono, i u staračkom domu, daj Bože da radim nekom projektu. Nećemo Staraci dugo more. Čekati. Nećemo da, to je već idućeg meseca. Ajmo. Sad malo kultura. Moram da tu drugu poziciju. Da zapadne? Ispovest Nade Budisavljević, rođene sestre Jovanke Bros. E sad ja ovdje na papiru imam 100 najinteresantnijih priča iz knjige. Naravno da ne možemo sve da... To je najbolji sto od brojnih pređemo. Drugih. Od 1000. Da, ali recimo, konobar koji studira i špionira, s obzirom da sam ja, pre nego što sam postao javna ličnost, bio konobar... A sad si samo špijun. Sad sam samo špijun. Pa mene eto zanima... Kada najviše... ću ja da studiram? To, konobar, da. Ima nade za mene da ja studiram jedan dan. Ima. Samo nećeš imati gde da budeš konobar. Znaš. Aha. Tako da, to je popunj. To je deficit. Konobari su deficitarni, studenti nisu. Vidi, s obzirom da je naša emisija nada sve edukativna, moja sestra Jovanka Broz, treba li tu nešto reći što već nije rečeno? Ali ono što bih ja da te pitam, da li ti je možda palo na pamet, s obzirom da ovu ekskluzivu imaš, između ostalog knjiga i ta privilegija da si imao prilike da sa Jovankom Broz, onako, tet-u-tet, što se kaže, pričaš, ne bih mnogo o tim nekim tugama, meni je to jako potresno, yes. Moram ti priznati. Yes. Da li ti je palo nekad na pamet da to postaviš na daske koje život znači? Jovanka Broz je antička heroina, bez sumnje i poslednja istorijska ličnost na ovim prostorima. Ja sam imao stvarno tu i privilegiju i čast da budem njen prijatelj i da ona ima poverenje da meni ispriča naravno, svoju priču, naravno. Da budem uz nju do njenog posljednjeg dana života i da se sprijateljim i sa njenim sestrama, njenom porodicom i da s Nadom pričam, da nastavim tamo gde sam stao sa Jovankom. I zaista ova knjiga obiluje brojnim nepoznatim detaljima i ona će mnoge iznenaditi šta je zapravo istina o nekim događajima, ljudima i stvarima o kojima apsolutno ništa ne znamo. Tako da, hoću da kažem da sam razmišljao, znači, i o pozorištu, ali ono što mislim da je ceo život Jovanke Broz i kao simbola jedne epohe, kao jedne pojave kakva se više na ovim prostorima neće pojaviti u dogledno vreme, da ona i u svetskim razmerama, znači ona je proglašena za jednu od 3 najlepše žene sveta, znači ona je bila neko ko je upoznao sve svetske državnike s kraja 20. veka, svi su joj se klanjali, svi su joj ono, vrata su joj svuda bila otvorena, ne postoji značajan čovjek na planeti s kojim se ona nije srela i koji nju nije obožavao. I mislim da je Jovanka Broz hollywoodska priča. Da je to priča za jedan veliki i dobar film, mislim, ali to mora da bude neka dobra produkcija, jer tu ima svega. Tu ima, kako ona kaže, Bog mi je dao 25 godina divnog života sa Titom, ali mnogo više 36 godina izolacije, patnje, usamljenosti, bola, proganjanja, psihičke torture i svega ostalog. Tako da to jeste priča za ozbiljan film. Moram da te pitam, pa će Nenad verovatno me kritikuje da kaže ovde smo da zabavimo narod, sve se tu manje više zna, ali ovo me jako zanima. S obzirom da umreću i neću shvatiti zašto su toj ženi uradili to što su uradili, jako mi je potresno to što je nije dozvoljeno ni da ode na njegovu sahranu. Kada si pričao na tu temu... Da, ona je otišla na njegovu sahranu, najprve je bilo zabranjeno, ali onda su Indira Gandhi i Sirimavo Bandaranaike ucenile naš državni vrh
da neće prisustvovati sahrani ukoliko Jovanka ne bude došla i one su se jedino su se njih dve videle sa njom pre sahrane. Ona nije imala ni crninu, to je u posljednjem trenutku ono nabavila, tako to je stvarno jedna strašna priča, ali tu ima mnogo jezivih priča, jer Nada Budisavljević je njena najmlađa sestra i ona je živela u istoj kući sa Titom i Jovankom. Znači, na prvom spratu Užičke 15 bile su tri sobe, jedna Titova, jedna Jovankina i jedna Nadina. I ona jedina je svaki dan bila sa njom. Titu, jedina koja je dala otkaz Titu. Niko u istoriji Titu nije dao otkaz, ali je dala Nada koja je radila u njegovom kabinetu. Tako da je ovaj, to... Ima tu mnogo zanimljivih priča, ali mislim da je to holivudska priča. Sa svim tim carevima, kraljevima, predsjednicima, čudima i sa tom jednom antičkom tragedijom koju je Jovanka imala. Ovo je sigurno istorija. A samo još jedan moment koji mi je definitivno skrenuo pažnju. Tito se nije razveo od Jovanke. Nikad. I tako je zaštitio da je ne ubiju. Oni su njega prisiljavali da se razvede od nje. Masu puta su mu donosili papir da potpiše taj papir za razvod. On nikad nije hteo, niti ona naravno htela. Oni su njih nasilno razvojili, ono, bukvalno nasilno. Jasno. I nikad, 3 godine pre kraja njegovog života su ih razvojili, nikad im nisu dozvolili više da se vide. Nisu dozvoljavali čak ni telefonom da se čuju, prekidali bi vezu i to je onako jedna zastrašujuća priča. Ali ovdje ima i puno drugih interesantnih priča, ono, doživljaja sa Elizabeth Taylor, Richardom Bartonom, Sofijom Loren. Sofija Loren, to si ti. Šta je radila? Ko je pitao malo pre? On je odmah na Sofiju Loren nekako reagovao. Od ovih 100 pitanja. Šta je radila? Sofija Loren je s najvećim zadovoljstvom Titu kuvala špagete na Vangi kad je bila na letovanju. Bila je na letovanju na Brionima sa Titom i Jovankom 15 dana i ona je maltene svaki dan ulazila u kuhinju i pravila špagete i sos u koji ide 8 kg svežeg paradajza, pršuta, razne vrste mesa i ne zna se šta. Da, ja imam već. E, to ćeš da mi daš. Zamisli, Sofija Loren Titu pravi špagete. Titova kuvarica. Da, a onda i onda bi se njoj odužio, njoj pravio štrukle i štrudlu, lično on u kuhinje, ovaj kuvar mu je malo pomagao. Božanstveno priče. Ti si našao verovatno nešto, ti neki šeretski. Ne, nego pre nego što pokažemo neke tajne fotografije koje smo pripremili za Žarka Jokanovića i naravno za Jelenu, ja bih ipak da uzmem potpis od tebe, dok smo još ovako u dobrim odnosima. Eto, ja ću sačekati prvu, možeš da mi se potpišeš onako... Neka lepa posveta, jer nakon ovih fotografija teško da ćeš me... Viš, kako si rekao, voliti. Pretut? Ne. Napisao sam omiljenom prijatelju. A ti sad, ako imaš duše i srca, pustiš šta god doćeš. Savest je, posveta je moja, savest je tvoja. Nek si mu rekao. Još me i rasplakati čovječ. Ajde, plači malo dok pišem posvetu i pitaj ti nešto Jelenu. Plači, mama, plači. Pa vidi, ti dok pišeš, mi možemo da pogledamo prvu tvoju tajnu fotografiju, pa se ti pravdi posle i... Ja ću pisati šta sam posle. I ženi i kome god već treba. Ja vas molim, tajna fotografija Žarka Jokanovića. Broj 1. Evo je. E, da, ta. Ovoga se sećam. Ovoga se sećam i ponekad još uvek uspevam ovo da uradim. Ima li još neka? E, imam i na rolerima jednu, pa što mi niste rekli da donese mnogo je smešnija, strašno, medved na rolerima. Znači, sad možemo da pogledamo fotografiju Jelena Jovičić. Da? David Beckham. Neka se. Ja mislim da. I ovoga se sećam kad sam snio. Meni se, ja sam toliko, jedna čestitam zlatna značka za zlatnu značku. Meni toliko ona Viktorija ide na nerve. I mene. Stalno nešto nadrndana. Ali ja se sećam tog snimanja kad smo bili tamo. On je bio toliko imao drhtavicu temperaturu, on je jedva preživeo to snimanje. To je stvarno bilo strašno, naročito kad sam ja stala u ovu pozu. Ali nije on zbog temperature jedva preživeo. Ma ne, on je rekao da ima temperaturu, nemoj sad ti njega da tu nešto... On je stvarno jedan sjajan dečko. Čak se na fotografiji vidi da je uzdrhtao. Da, pa to ti kažem. Jedva se drži. Samo mi reci, jel nisi imala neke pretnje, Viktorije? Mnogo je nadrndan, jel se slaže, Žarko? Pa ona se od tog dana ne smeje, znaš. Ona se nikad više nije nasmeje. Pa jeste se vi pitali što je Lady Gaga dotrčala u Beograd? To je taj razlog. Da, pa ka šta? Još se ja pitam, što je ta Viktorija? Nikada se više nije nasmeje. Žarko piše treću knjigu. Pa ja tako kad pišem posvete, jako knjigu, evo sad... E, može meni da napišem. A mogu ja da dobijem tu knjigu? Pa može, kuma ti ćeš doći kod nas kuće, pa ne mogu da... Knjigu ću ti potpisati za vreme reklama, a sad ide ključna treća tvoja fotografija Žarule. Žarule! Žaki Žarule. Žarkova škola zdravog života, Jokan Life. Tako da... Jedino je ovo 18 zbunjujuće. Dobar ti je ovaj ris. Ali Jokan Life.
Jokan piše? Life. Da, odlično. 063-736-1837, javite se. Jokan Life. Da. Meni, da, da, da. Pa sećam se i ovoga. I ovo sad svakodnevno, znate, ja prvo uradim ovo pa se probudim. Dobro ti je ovo loto spoza. Pre nego što ustanem iz kreveta. Pre kafe. Pre, ma kakva kafa, ovo je daleko pre kafe, da. On spava u toj pozi. Da. Ali pogledaj ti to držanje, taj stav, to, da, to da, je. Da, struk. Struk, da. Chain fonda da mogu zaviti. Evo da ti žal... A ovaj broj dole, ovaj 18, to je ja mogla... deo od broja da, telefona da, ili... Da, 18, ne, jel? Kad je snimljena, ima 18 godina. Aha, da. Izad 18 godina. Ne. E, tu kliku želite da budete polaznici. Gledaj kao ona lopcica na lotu koju zvuči. Da. 18. Broj 18. Da, možda bude i jedan od brojeva iz sedmice. Sledeći broj je broj 18. Ukoliko želite da budete polaznici... Da, to sam te da kažem. 063-736-1837, Jokan Life je u pitanju. Još vrlo... Jokan Life ukucajte i pošaljite na broj... 063-736-1837. Jako malo mesta je ostalo... Ili www.jokanlife.org.rs.com ko vam dade termin, kom. Javite se Zoran i meni, mi ćemo preko, za 500 evra preko veze da vas konkuramo. Žarko potpisuje Zorani knjigu, nakon toga on će ponoviti ovde ovu pozu, pa se dođemo svi zajedno. Svi ćemo zajedno, pošto je u pitanju škola, svi ćemo zajedno. Svi zajedno, nego šta, nema tu zagušavanja. Nema trte mrte. Nema. Evo vidimo voditelja, kamera 9. E, bravo. Pošto si odlično, radio, nema potrebe da ti ja pokazujem. Pali ti ova kuga. Evo, on je vežbao. Dok ne dobijem kugu, Jokan Life, kamera 9. Samo i 18. Ali da. Ali da mi pogine, što će sad kada je najvažnije. Ljubav, Vera, Nada, pa Jelena Popović. Da konačno progledate svojim očima, ne koristite glupa sočiva. BG Optik. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. KVDT vam predstavlja. Niste u fulu. Budite u fulu. 8 novih pesama. Silvija Jung. Australijsko iskustvo u centru Beograda pored botaničke bašte. Ozi Bar Hostel. Najbolje svirke vikendom. Sobe i apartmani u Zelenilu.
Ako vam treba pomoć da dobijete vizu za Australiju, u Oziju možete i to. U Oziju možete sve. Hoću da sam sveta, za tebe hoću da sam uvek lepa. Prisustujete istorijskom trenutku. Joka Life, znači, Žare upravo potpisuje meni knjigu. Hvala ti, Žarko. Ne, pa toliko je on studiozno. Ja se ljubomoram što je moja posveta duža. Ne, sad ćemo da je merimo. Da je merimo. Da vidi stvarno. Jer ja mogu, mogu da hvala ti. Ne, mi smo dobri domaćini, nemojmo da se šetate. Mlađi sam samo ja, da uporedimo, ja se stvarno izvinjam. Ajde, pročitaj. Ali ti ćeš znati... Ne, pa to je intimno što ti pričaš. Da, to je intimno. Za Zoran je intimno, a posle za tebe klasičan kako pišem, da. Ti ne smeš, ne smeš lako. Pa što ovdje ovog Nenada ispraziva? Dobro, pa dobro. Da, pa malo, znaš. Malo, nek si. Moja posveta kratka, ali je... Preslatka. Nenadu, omiljenom prijatelju, najboljem voditelju na svetu, najlepšem momku kog je svet ovaj video, pažljivom, iskrenom, odanom prijatelju Žarku. Ja sam zaboravio, to je onaj deo što je za komemoraciju što spremam. Da, ovo je fundamentalni deo. Nek sva sreća ovoga sveta stane u tvome domu, srce Žarku Jokanović. I plače. Pidej, be ime, nije teško. Sad plači i čute. Dok se plačani voditelj povrati, ja bih da pitam Žarka, da li je istina da si ušao u Guinnessovu knjigu kao jedini čovjek koji je napisao sam sebi poskumni govor? Da, ne, to planiram, nisam još. A nisi, ja ti još radiš na tome. Ne, to planiram da snimim govor, ne da napišem, snimim i da lepo kad dođe vreme za to da pustim je. Zamislite ovaj... kako se budala, može da se dokopa mikrofona i šta sve da kažu vama. Daleko bilo, ja ću to najbolje. Može li neko bolje od tebe? A mora neko i da nasmeje ljudi. Žarko, Jelena. Jelena. Evo ovaj, nova rubrika u ovoj emisiji. Žarko. Aha, ovaj dobro. Pogledat ćemo par nekih naslova koji su bili aktuelni tokom prošle nedelje. Pa čisto malo da ih prokomentarišemo i da vidimo kako je vaše razmišljanje na zadatu temu. Imamo tri naslova. Još što sam preplanuo i lepo. Može krupniji kadar na mene? Dajte mu krupniji kadar, da. Molim vas. Goste, pustite. Mi ćemo i onako u montaži da se čeka. Novopečeni voditelj u solarijumu. Stvarno sam lep. Čekaj naočare. Nemoj naočare, nemoj. A Žarko, bro, ovo je moja emisija. Nemoj, pa kakve veze emisija? Možemo da pogledamo prvi naslov. Kako ovo najavljeno? Zaslužio si poskumno da ti pišem. Balet prekinut jer je publika otišla na ćevape. Ovakav skandal Beograd ne pamti. Aha. Da, ovo smo skoro polemisali u pozorištu. Pa, mislim, meni to ništa ne čudi. To su valjda lekari bili u pitanju. Mislim da je u pitanju da li je to neka njihova komora imala zakupila ili to Ministarstvo zdravlja zakupila. U svakom slučaju bila velika bruka. O meni je strašno žao jer ja poznajem mnogo divnih lekara i znam da se njima sigurno to ne bi desilo, ali očigledno ima i oni koji više vole da ne zakasne na ćevape, jer kad se ohlade ćevape, oni stvarno nisu ni za što. A balet, šta sad, balet mogu da dođu ponovo i da gledaju drugi čin. Meni ovo uopšte nije neuobičajna vez za Srbiju. Meni bi vez bila da su ljudi prekinuli ćevape da bi otišli na balet. Da. Tako, to je naslov, da, to bi bilo nekako realnije. Ovo je uobičajeno. Žarko, ali šta misliš da se nađe neko rješenje da se ispoštuje i balet? I ćevapi. Ćevapi, da se služe ćevapi možda na baletu. Odlično. Mira Škorić poručila voditeljima emisije Ko vam dade termin, vama je potrebna stručna pomoć. Žarko, šta imaš ti da kažeš? Mira Škorić je komšinica koju ja gledam s prozora. Znači, prvo kad otvorim prozor, šta vidim, vidim Miru Škorić i njen stan. Tako da je moja komšinica, ja sam siguran da je moja komšinica u pravu, ja se slažem. Vidite, ja sam potpuno netipičan Srbin, pa ste govorim s komšijama, komuniciram s kumom. Da. Potpuno nisam zanimljiv. Čak si dva puta isti kum i kum. Da. Lepo rečeno. Da. S tobom nešto nije u redu. Ne, nije u redu. Pa i meni je potrebna stručna pomoć, ali otvorit ću prozor da mi Mira kaže.
Ne, da, da, da. ovo je jedno pravo pitanje. Ja sam Zoranina baba, to smo utvrdili na početku emisije. Od Jokanovića. Od Jokanovića. Ili Jokanovića. Jokanović. Ne, ne, baba mi je od Jokanovića, a ti si Jokanović. Nek smo jednu veliku ja misliju. Ja sam ti baba Ujna. Baba I imamo još jednu naslovnu stranu. Koja kaže? Lady Gaga šeta bez brusa Beogradom. Kako se usudila? Ali je vest, majko, milosna. Da, to je... Bilo bi čudno da je s brusom. To je iz temelja... Bože, vidi njega. To je iz temelja uzdrmao. Meni je mnogo čudnije što ona šeta Beogradom nego što šuta. Ali vi podržavate šetnju bez brusa? Šta će ona u Beogradu, ja ne znam. Pa ja kao neko koji ima školu zdravog života, Jokan Life, ja sve podržavam. A čekaj, šta će ona u Beogradu? Pa meni je to mnogo čudnije što Lady Gaga šeta Beogradom nego što šeta bez brusa, realno. Ja sam godio. Ne, meni je čak... Meni je krokodil više zelen nego što je dugačak. Meni bi čudnije bilo da je s brusom, s obzirom da je Lady Gaga. Meni su se pomučili da objasne ko je Lady Gaga. Ja stvarno nemam pojma, to što ne pratim tu. Ne vidim, ja sam mislio na koga mi ona ličila, da, ona mi je onako li... Da, sećam se, da, rekao sam, prokomentarisao sam, video sam sliku i ona meni ličila na Anju Ranković, ovu voditeljku. Da, i mislio sam da je Anja i onda shvatim da je neka Lady Gaga. Neka pevaljka tako iz Amerike. Neka pevaljka, da. Jelena, ukoliko nemamo još neki naslov... Nemamo. S obzirom, to smo već apsolvirali, da si multitalentovana, jel? Da ne nabravo. Ja sam multipraktik čentogradi, što bi se rekao. Da toliko nagrada imaš i da si jedna izuzetno zgodna žena. Sigurno je bilo nekih situacija u pozorištu, tipa sufler zakazao, kolega ili ovo ono. Ajde neko podeli s nama, to je uvek gledaocima zanimljivo, zato što svi uvek vidimo ono idealno i kad smo mi u pitanju, a viš ti koliko smo se mi pripremali za misiju. Evo, pogledajte ovog mlađanog. Znači, i kako da Mira Škorić ne kaže da nam je potrebna stručna pomoć? Pokaži. Srce je moje, Violina, što je diraš kad ne znaš, to je koreografija Lepe Lukić, nemoj da kvariš, najlepše zvuke. Ali ja sam, tu sam samo začuđen da je Mira bila tako blaga. Misliš, dobro smo prošli, jel? Ne, sekli smo u montaži. Da, u montaži. Sve što smo sekli u montaži, mi smo došli s pištoljima. Pazi, kao bojski žanžirima, što je sigurno, sigurno je. Da. Izvolite. Pitali smo jecu. Pa vidi, znaš kako, da, imam mnogo, mene zovu inače kraljica lapsusa na terazijama, jer ja, da, bitna je radnja. Sad, da li ću da ga kažem ovako, onako to publika ne zna. To je slobodan pristup. Pošto ja imam, tako je, ovo je već 15. musical, treba sve to strpati u glavu, tako je, tu gomila songova, to je znači utrostručeno kad imaš i songove. Najveći problem je kad, manje više kad govorimo, ti uvek možeš da ga prepričaš, ali kad pevaš, pa muzika ide, ti ne možeš da sebi daš vremena da smisliš. Jasno. Nego ti onda to, to je sve pitanje sad, to je sad jedan veliki, kako da kažem, jedan rizik šta će se desiti. I to je kao loto izvlačenje, hoću dobiti i neću dobiti. Blanko ovako i ne sećam se ničeg, šta treba da pevam. I imam jednu anegdotu, to zna celo pozorište. Ide song u Kiss Me Kate, to je davno bilo, Poljubi Me Kate musical. Ja sam igrala tu neku malu ulogu, ali sam imala lepu ulogu jer ja otvaram taj ceo musical s jednim predivnim songom o tome kako se ponovo vraćaju glumci u pozorište i kako očekuju, sad pevam, ne znam, još jedna nada, još jedan show, jer čeka Boston i Baltimore za glumce šansa da kažu hello, još jedna predstava, još jedan show. I ja onaj deo za glumce šansa da kažu hello zaboravim. I pevam još jedna nada, još jedan show, jer čeka Boston i Baltimore za zvence klupe da kažu hello, još jedna predstava, još jedan show. Ja ne znam ko je to smislio, neko je unutra bio u meni. Smislio je to za zvence klupe, ja to ne znam šta to znači. Ali se uklopilo za zvence klupe, solfeđo, ta, za glumce šansa, razumeš? Ja nisam ni čuo što je rekao, sam mislio da sam gleda, nisam razumeo. Da. I ja se okrenem, treba prođem kroz špalir ovih horista, znaš. I oni kad su čuli što sam ja otpeva, oni mi se svi klanjaju, treba ovako da se otvaraju kao, znaš, ono Šekspir, nešto, a oni mi se klanjaju kao Japanci. Jedan mi viče, ne znam, nam jako regenkio, drugi mi viče, ne znam, sayonara, mislim, ne znam. Mislim, strašno. To je bilo onako, svi smo se smejali, naravno sam odšla u džep, nisam mogla da dođem sebi u ulicu. I to je jedan od momenata, tad se u stvari otvorila sezona. Ali zašto niko nije to primetio? Ali sigurno niko nije primetio. Znaš šta je tu najpozitivnije moguće? Ali zaista to mislim. Što te znači slušaju? Da. Ja mogu da, znaš ti koliko se je lupetala i kad su moje pesme u pitanju,
niko nije primetio. Tebe slušaju, draga Jelena. Ali tako, dobro, to samo ovi na pozornici. Publika ne verujem da je to nešto reagovalo. Znate što mi se desi? Kad zablokiram, to sam sebi dala prosto spravo. Ukrala sam štos od Đurička u onoj reklami za Žiranta. Kad kao ćeš da mi budeš kume Žiranta, a on preko telefona glumi da ušao u tunel i da nema signale. A čem te... Kasnije, razumeš? E tako ja isto, kad zemog svetim teksta, ja kao otvaram usta, sad tonci ako budu gledali, oni će me, ono, znaš, kad dođu u početku grditi, ali ja kao otvorim usta i kao, stvari, bubica ne radi. Ja pevam, ali ne radi. Da, ne moraju da znaju tekst jer njih svi onako gledaju. Ružne glumice moraju da znaju tekst jer njih slušaju. Tako da ovaj, to je point. Žarko, hvala ti. Pa ne, ozbiljno, stvarno. Mene, baš tako, ova ti je jak. Da. Pri kraju smo... Da, ostane još svega neću, par minuta. Neću, ne može se prekine. Niko te ništa ne, ne pita. Ne. U repriza će biti potpuno drugačije jer snimamo dve. Repriza je u zove potpuno nova edica. Jel hoćeš ti da pitaš nešto kada je knjiga u pitanju ili nešto iz njegovog kompromitujućeg života? Ja kompromitujućeg. Mislim isto nešto. Ajte, ono da sam manjemo knjige. Ono znaš da je bio u vezi sa onom glumicom. Ali i sa onom pevačicom isto Isto vreme su bili, je tako? I znaš šta se tu još dogodilo? Što se pričalo po kraju, kaže, vozeći ekipa. Zamisliš šta pričaju. Tu. Aj sad mi da čujemo. Ne, samo vi opustite se, sad ću mi nešto vama da ispričamo. Ne, ovo je prilika, to je sve reklama, zar ne? Ne, ja sam jednom došao u emisiju kod neke voditeljke koja mi kaže, priča se po gradu da vi nikada niti... Pa ste, ja, znači, u radio knjigu s Jovankom Broz, svaki dan u bolnici, u to vreme kod nje po dva puta dnevno, i meni voditeljka kaže, priča se po gradu da vi uopšte nju ne poznajete, rekao vidi dušu, iza tebe se svašta priča. Da, nada se. Tako da, mislim, možemo mi da pričamo isto. Znaš šta, ja sam stvarno, ja se ponosim tobom, jer napisao si istoriju, imao si tu privilegiju da pričaš sa njom i to jednostavno niko ne može da ti oduzme. I nama si omogućio da mnoge stvari saznam. Ja sam zapravo zapisivao. Ja sam i u jednoj i drugoj knjizi napisao, samo prepisao doslovce, nisam reč jednu menio, nisam menio redosled reči, ništa. Ono što su i Nada i Jovanka što su pričale. I zato ta knjiga, obe knjige kad ih čitate, vama deluje kao da one tu negde sede i da vama one to direktno pričaju. Znači ja sam tu bio zapisnič. Dobro, ali tu postoji drugi moment, najbitniji. Poverenje, to se ne priča bilo kome. Tako, znači ja sam imao tri knjige praktično priče o tri života, znači jedna je Jovankina, jedna Nadina, pre svih njih ja sam napisao monografiju Siniše Pavića, koji je naš najveći i najznačajniji scenarista. Jeste, eto, tako, ti ćeš to već razumeti. I to mi je bilo moje dragoceno i veliko iskustvo, mnogo ga volim, Siniša je moj sjajan prijatelj i on je meni isto ispričao svoj jako zanimljivi život i ja sam to isto preneo tu monografiju, tako da prosto to treba ostaviti. Ovo je vreme onako kad sve ide, gazi se sve i nikog ništa ne interesuje. Da, jako se brzo živi, sve instant. Imam samo jedno privatno pitanje, pre nego što... Eto, to je, da, moje 30 sekundi. Sigurna sam da se oboje slažite. Kuma nije dugme, ona je Rajbešus. Ona je značka. Kada su... Stvari nisu uvek kao što izgledaju. Da se dosta promoviše te naslovne strane, kamen gori, val se pijani, zagrljeni. I da se promoviše nešto kao ljubav i kad to zaista nije. Kada ste u pitanju ti i Milica, to je nešto sasvim drugo. To se vidi koliko je to zaista ljubav. I na tome vam zavidim u onom pozitivnom smislu. Ukratko, jer postoji jedna rečenica kao recept. Kako tako dugo brak, u poslu ste u kojem ste, da se to drži i da se ta esencija ljubavi... Volite se ljudi, nema recept. I to bi bilo to. Samo prirodno ono i... U ljubavi nema diplomatije, nema taktiziranja, nema hladnog rata, nema vrućeg mira, nema. U ljubavi je iskrenost i ono, emocija. Samo emocija, ništa drugo. Žarko, šta uradiš nešto, a da Milicu izbaci iz takta i obratno? Sigurno postoji nešto što iritira kod tebe. Milicu može samo da izbaci iz takta ako nešto nisam uradio dobro kad su kučići u pitanju. Što samo to i radiš. Ali svatu šapu je dobio. Milica ima svoje rituale sa kučićima i tu procedure, znači to knjigu bi mogla da napiše
šta sve to treba precizno da se uradi, kako se hrane, kako se šetaju, kako se peru, kako ovo, kako ono, kako ono. I ako slučajno ne uradiš nešto kao ona, a nikad ne uradim kao ona, znači to je može izbaciti iz starta. Mene ne može ništa i mislim ono, kajde, kao sve može da izbaci, mi smo isto normalni ljudi od krvi i mesa i volimo se i posvađamo se ponekad, ali kad se posvađamo, mi, znači najduže varijanta da smo u nekim zategnutim odnosima je od 30 do 45 sekundi. Ja to ne podnosim. Ne mogu uopšte da budem u stanju svađe. Evo ja koliko se znamo. Ja sad dok vi pričate, premotavam film, pokušavam se setim da li sam ja ikada vas, čak i kad niste ono videli da sam tu ili primetili, obratili pažnju, da ja vidim da ste vi u nekim odnosima zategnuli i da su nešto posvađali. Nikad. Ali kumo, sada kada još Milica bude videla da je on dobitnik zlatne šape, pa mislim, ljubav će... Kako ona, Jelena, jel možda mi budeš kuma? Ja bih isto volao da neko priča tako lepo o meni. Možda, naravno. Jel se udeš? To ćemo posle emisije popisati. Ja ću ti dati žiro račun. Jelena je najbolja kuma. Uplatiš te žiro račun, nije neko veliko. Pa kumo, evo. E pa neka je sa srećom. Neka je svako dobro. Čestitam. E pa i mi smo neki rod onda. Mi smo kum od kuma. Ajde ti onda od Jokanovića. Ti si da ku, ne znam kako. Jetrva, posestrima. Ja tebi posestrima. Pa mislim sestra. Joj, sestro! Pa kad ti ti baba, onda je on posestra. Majka, pronašao sam sestru. I sve se završi u krugu familije. Sestre. I svi smo naši. A, pa ti si onda Zoran i baba, po toj logici. Ja tebi baba. Jokanovića. Baba tetka. Sad za kraj, evo ja ću da budem Miroslav Ilić. Ovo je pesma od Miroslav Ilića i Lepe Brene. Tako, hoćemo od prvog. Ja bih treću strofu. Od prvog. Hoćemo u dnevnik ako krenemo od prve. Tu je rođen maršal Tito, naše ime ponosito, ko heroja ceo svega zna. Tu je rođen maršal Tito, naše ime ponosito, ko heroja ceo svega zna. Jugoslavija, blago zemlji što ga ima, i sve što bi reći znala, u srcu sam zapisala, živela Jugoslavija, i sve što sve što bih reći znala, u srcu sam zapisala. Živela Jugoslavija. U reprizi će biti sve. Sad možemo, samo citat. Sad možemo da snimamo reprizu. Samo citat.